Marko, nema odmora. Nema. Dok traje obnova. Dok traje obnova. Dok se juri nema, prvo da, mesto, ja sam tako da kažem. Ma ne juri se ništa, samo da dobijemo sledeću i posle samo, na šomu. Svaku sledeću da dobijemo. Da. Nije ono kad pobedimo, pa nam prija 7 dana, sad je već posle 3 utakmice, to nije. Ali posle toga apetiti rastu, ambicije rastu. Dobro, rastu, da. Pa, sve više publike. Idemo, da. Novinari dižu glas, prave atmosferu. Svega ima pomalo i ovaj, svega ima pomalo i onda kad ima rezultata, onda se normalno da sve to pomalo ide na bolje i da ima više naroda i da je to malo propraćenije i da se i vraćaju na stadion i da je nekako energija koja se osjeća drugačija i bolja, naravno, i pozitivno. Ali ja uvek govorim, u sportu su i pobede i porazi normalna stvar i onda se treba tako ponašati kad se izgubi i kad nije baš najbolje, treba biti uz klub, treba biti uz ekipu, treba biti pravi u nekim situacijama koje nisu prijatne, a njih u sportu bar ima puno i to je, to je tako. A što se tiče ovog dela, eto, samo ova, praktično 2 dana, danas i juče, za pripremu ove utakmice, ali kako nama, tako i njima, i stvar je ista. Puno utakmica, to znamo, u ovom delu sezone i puno tih vanrednih kola. Mislim da smo u jednom dobrom momentu i to sam i rekao igračima, da imamo dobru seriju, da imamo dobru formu, to je evidentno kroz ove utakmice koje smo odigrali i da to treba da iskoristimo. Biće teško, ali se nadamo najbolje. Kako beš ono, u dobro se ne ponesi. Da, u dobro se ne ponesi, a u zlu se ne ponizi. Tako. Tako da nema potrebe ni da se nešto mnogo uzdižemo, sve to prvenstvo dugo, to znamo, odigrano samo 6 kola, imamo onako više nego korektan start, rekao bih, ali imamo i obavezu da i koliko sutra damo sve od sebe, pa onda sledećeg vikenda opet ovde i tako dalje i tako dalje. Znači, te stvari koje, ako ih budemo radili u kontinuitetu, ovako kao smo ih radili na početku, onda će biti dobro. Ne daj Bože da napravimo nešto drugo ili stanemo na ovom, onda nije dobro. Dobro, ti si uvek racionalan, uvek si oprezan, tako da ja se malo šalio u početku. Ovo je ovako kako je, sigurno svaka sledeća utakmica donosi svoje. Kolubaru ne znamo, makar mi, sa strane ti se sigurno upoznao, to je jedna od retkih utakmica gde Radnički igra s protivnikom sa kojim nije do sada igrao, ili je igrao ko zna kad. Nekad ranije sigurno jeste. Da, sigurno da. Možda jeste, nisam siguran, to nije bitno. Igra se pod reflektorima, nije se skoro ni to igralo. Jeste, sigurno da će biti lep ambijent, jer oni su u poslednje vreme puno uložili, ne znam to koliko ljudi znaju, puno uložili u tu infrastrukturu, obnovili i tribine i prostorije, napravili reflektore i napravili neke uslove tamo prateće za rad i dosta, zato su u krajnjem slučaju dobili priliku da igraju u saveznom rangu, jer su, eto sad u ovom momentu, jedan od 3-4 kluba koji ima mogućnost da igra te noćne utakmice, nije to presudno, ali je sigurno za igrače lepo i da će ambijent biti dobar, da će, nadam se, biti publike, jer mi imamo dobar start, oni imaju stvarno dobru ekipu, to nije, oni su je formirali u momentu kad su dobili naznake i prešli u viši rang takmičenja, tako kako su prešli, nisu kroz takmičenje, ali su dobili nekim drugim putem, ali imaju stvarno iskusni i kvalitetni igrači, kao Aleksandar Aco Jovanovića koji je bio dugo kapitan Radničkog, kao Vučetića koji je bio internacionalac, Zmaj Jovanović, Đenić koji je sjajnu karijeru iza sebe, Osman Mali. Igrao svuda. Jeste, tako da, igrao mnogo superligaških utakmica, da. Krstić koji je igrao puno superlige, znači stvarno po imenima, ajde. Sigurno najiskusnija je jedna od najkvalitetnijih ekipa koja igra jedan čvrst, težak takmičarski fudbal i pogotovo kući imaju neku energiju koju su iskoristili sad na toj utakmici protiv Pazara, ovako otvorili, dobili, opet u gostima malo šareno, ali generalno ekipa koja se možda, čak su doveli, evo to sam rekao, igračima u 2 zadnja dana, 3 dosta kvalitetne igrača, da li će neko od njih nastupati sutra, ne znam. Sigurno da se još negde traže i traže sigurno mogućnost da, kad su već dobili šansu da igraju u ovom rangu takmičenja, da to iskoriste na najbolji način, ali kažem, ja ono što verujem je, to je pre svega ekipa, to je pre svega momenat da budemo
zajedno i to sve što smo do sad napravili, napravili smo zajedno i napravili smo kroz grupu i kroz tim. Znači, ništa nismo radili individualno, ništa niko nije radio sam, a ovo, kažem, iz toga neko iskoči. Da se vratim na Kolubaru, sigurno će biti teška utakmica, bez obzira što su oni trenutno tu par bodova iza nas na tabeli, ali sigurno čeka težak posao i, kažem, nadam se uz neke stvari koje smo pravili u kontinuitetu u prošlom periodu da možemo da donesemo nešto iz Lazareta.